Epi čas svima. Možda vam čuno što me vidite samo. Ali htjela sam ovako da vam odgovorim na neka pitanja, pošto je stvarno dosta devojaka mi piše u inbox. I htjela sam da odgovorim na sve što vas interesuje, što se mene tiče lično, što se tiče mene ideja na šta ću raditi i gdje ću biti. I tako, svi imamo osvjetljenje kako je. Nešto. Ok. Da, mislim, čitala sam svakakve gluposti, ne stižu mi, hvala Bogu, neke prijetnje, neke uvrede, mislim, nema ni potrebe, ja sam neko ko, mislim, stvarno nema potrebe da me bilo ko... Mislim da imam te ružne poruke i neke gluposti koje stvarno niti sam iz javnog sveta, niti sam neko ko je prošao nešto, apsolutno ništa, što se tiče tako nekih priča, gluposti u stvari. Ali, eto, baš zbog toga sam rešila da vam odgovorim na neka pitanja koje ste mi postavljali, tako da sad ćemo da krenemo. Pa ću ja vam se ovdje screenshotovana na telefonu, pošto je istekao story, tako da ću vam odgovarati ja na sve. Mislim, odgovarat ću na sva pitanja, nema potrebe da nešto preskačem i ti bilo šta. Ajmo ovako. Mislim, uglavnom su standardna pitanja, nema sad nešto... Da li radiš u Adaktaru? Ne radim u Adaktaru. Dala sam otkaz skoro. Ne radim zato što želim da pokrenem nešto svoje. Želim da radim sama, za sebe, a ne da radim opet kod nekoga. Pošto vidim da ste mi postavljali isto pitanje, kakvi su oni, to jest ajde, neću sad odgovoriti na to. Idemo po redu. Kad se udaješ? Pa, ne znam. Mislim da to ne zavisi samo od mene. Tako da... Kad se budem udala, sigurno ćete svi znati da sam se udala. Izvinite, sam misliju poruke. Mišljenje o Dejanovoj podršci. PS, volimo te. Pa stvarno su, ja ne znam, mislim, nisam nikad sad susrala sa kao nečijom podrškom, ali top su svi stvarno i vidim onako i dobio lepe poruke od njih i stvarno jako lepe snimke kače, ja to baš volim da gledam te lepe snimke naše i stvarno su svi top, tako da volim i ja vas. Ajmo sad na sljedeće. Da li sada živiš u Novom Sadu? Da. Živim u Novom Sadu, živim kod Dejana, mislim, živimo zajedno. Sad ćemo još malo praviti našu kuću, izvinite što se ovako okrećem, ne razumijem ni ja što se okrećem. Pravit ćemo našu kuću, mislim ovdje ćemo praviti sve. Snimat ćemo i to, trebalo bi uskoro, to treba da dođu neki ljudi da pogledaju sve to da li može, kako šta. I to je to. Najlepše si pozdrav tebe i deke sa Kosova. Pozdrav za Kosovo. Jesi li ti prešao u islam? Nisam. I nema potrebe više, evo, da razrešimo i tu temu. Nema potrebe uopšte da je pitati jesam li prešla. Ja sam neko ko se drži svoje vere i to što je on prešao u tu veru uopšte ne mora da znači da moram i ja. Tako da treba poštovati svačiju veru opet. Nema uopšte, nije ni bitno koje vere. Znači to zapamtite, pošto stvarno vidim i po njegovom live-u kad snima i baš onako vređate, uopšte nema potrebe za tim. Mislim, ne, čast izuzecima stvarno ne vređaju, dosta njih ne vređa, ali baš vidim neke ružne poruke. Ali dobro, opet se to polazi od kuće. Bravo za njega, posto toliko nakaza našao normalnu curu. Hvala puno. Mislim, ja opet ne smatram nikoga nakazom, svako je lično za sebe, kao što nemam ništa protiv za te njegove izbore tada. Mislim da, nešto mi se ovdje, fokus mi se nešto prebaci, nemam pojma šta se dešava uopšte, nebitno. Tako da, svako je individual za sebe. Bože, što se dešava ovo. Mina Varbaški, Ana Jovanović i Sanja Grujić su tvoje prijateljice. Nemam pitanja, znam odgovor.
ne znam što ko su ove devojke. Mislim, znam ono po novinama kad izađe, znam, vidimo ovo Minu Vrbaški. To nisu moje prijateljice, jako me ovo nervira sada. To nisu moje prijateljice, mislim, ne znam odakle ovo, kontam da je ono glupost neka. Jednostavno, verovatno Sofi, piše Sofi Veternik. Verovatno nisi imala šta da napišeš pa si nešto ajde lupila kao ajde da budeš bitna. Uopšte nema potrebe za ovim porukama jer stvarno ne znam ko su devojke, niti su moje prijateljice, niti ih znam. Tako da nemoj ti da se brineš ko su moje prijateljice. Kako? Samo da im ode. Dobro. Ovo je sve ista pitanja. Kako si? Iskreno, odlično sam. Čekam da krenem to da radim. Da će da budem još bolje, jer stvarno volim da radim, volim svoj posao koji radim. Tada ću biti ono top i sad sam odlično. Ono, srećna sam što je najbitnije. I pored osobe sam koju volim i stvarno sam odlično. Kada ćeš da uzimaš Dejana za muža? Biće, mislim, opet ne treba žuriti ni za čim, ja njega jako volim kao i mene, tako da kad se desi, desit će se. Joca, da li ovaj tvoj deki vredi nečemu? Vredi i tekako vredi. Da li ti smeta što je Dejan promenio veru? Ne, apsolutno. Ne menja ga to kao čoveka, svako može da veruje u što želi, kao što ja verujem ono u što želim, tako da uopšte nemojte gledati čoveka kroz veru. Svako može da radi da veruje u što želi. Možeš li kako uticati na Dejana da skrati bradu? Puno poljubaca iz Gradarca. Poljubac i za tebe isto. Mislim, ne znam, ja stvarno i to isto ne razumem, to za bradu. On je stvarno jako lep dečko i njemu šta god da uradi, njemu će da stoji. Meni ta brada uopšte ne smeta, čak mu jako lepo stoji. Možda to vama izgleda preko slike malo kao ono ružno, ali stvarno mu jako lepo stoji, ali opet ako se njemu sviđa, sviđa se i meni, što bih uticala ja na to kad je njemu lepo. Divni ste, sve se nadam, a nikako da vas sretnem u nas. Pa dobro, mislim, mi ne krećemo se sad nešto toliko, nisam ja neki tip koji će sedi po kafićima, po restoranima, da, mislim, prošetamo ponekad. Uglavnom smo u teretani, kući i tako odemo negde van. Kad će svadba? To su ono pitanja koja su baš česta. Opet za tu svadbu, kaže on, kad bude. Mislim, opet ja i Dejan stvarno nismo neko ko bi voleo da pravi svadbu. Nekako ja ne volim mnogo ljudi u jednom prostoru. Ne volim tu muziku, ne volim, ne znam. Ja bi to nešto onako za užu porodicu i to je meni skroz okej, ovako da bude mnogo ljudi. To je meni, mislim, ne znam, volim da ode. Mislim, i to nešto pretjerano ne volim. Ali opet, ne znam. Mislim, opet, verovatno, možda i mišljenje promeni u godinu dana, tako da sve ćete biti obavešteni kad bude. Više ne znam što da pričam. Kako napreduješ u teretani? Samo napred. Ja, u teretani smo svaki dan. Znam da ne, kao ne valja i sve to. Svako jutro me Dejan budi u 8:30, naravno ja se probudim u 9:15. Da idem u teretanu, mi je super, ja volim jako da treniram, što je super, jako, mislim, napredujem zato što već imam ono formu, tako da ide mi savršeno, volim što idemo zajedno, što smo jedno drugom podrška u svemu, pa i u tome, tako da napreduje top. Kako si mišljenje imala o Dejanu pre nego što si ga upoznala? Pa ni ne znam. Nisam imala mišljenja, mislim, nisam ga poznavala. Ja uglavnom osobe koje ne poznajem nemam ni mišljenja, mislim, kako mislim nešto o tebi kad te ne poznajem, realno. A iskreno je tako kad ne upoznam nekoga, ne mislim o toj osobi. Mislim, nema potrebe da mislim o nekoj osobi koju nisam imala nikad u životu. Čime te Dejan osvojio?
Ja, bož, pa ne, mislim, on je dečko sa ono, ja kažem 100 puta, em što je lepo, em što je pametan, em što je predobar, ja ga jako volim, onda verovatno zato što je moj, pa je najbolji na svetu. Osvojio me tim zato što je normalan. I jako je, ja, stvarno je jako normalan. I teško je naći osobu koja je toliko normalna, pogotovo kroz šta je prošao i gdje je bio. Skroz je na mjestu i to je meni najbitnije od svega. Da je normalan, da je normalan prema meni, da me voli, poštuje i da je brižan. To mi se jako sviđa kod njega, jer ja sam neko ko je stvarno, ne kažem ja sam brižna isto, ali sam nekako perisan od tih stvari. A on je stvarno neko ko meni, što ja volim, neko posvećuje pažnju, on je neko ko mi je ono davao 100%. Snajka, jesi li se to preselila u veternik? Ako jesi, like. Da, preselila sam se. Napravim pauzu, zapušit ću se. Ne znam što se ovo dešava ovdje. Samo sekundu. Omiljena destinacija za medeni mjesec. Ovo, kad bude medeni mjesec, jako me ovo nervira. Kako meni izgleda ovdje na kameri, kao da sam crvena cijela. Mi svako planiramo, putujemo svuda i mi bukvalno ne možemo se odlučiti gdje ćemo putovati. Tako da, gdje god otišli zajedno, nama je to, jako volimo da putujemo ja i on. I nekako sad gledamo, pošto hoću ja da počnem to, da završim to što trebam da završim, pa ćemo lako i putovati, i ići, i praviti, i sve ćete biti obavešteni. I ja isto to i sve jedva čekam. Tvoja omiljena imena za žensko je muško dete. I deke je omiljena imena. Joj, pa nemam pojma. Ja sam to, mislim, svaka žena o tome razmišlja, meni je to jako lepo, ja decu previše volim. Pa nisam razmišljala, nekako, ne znam, verovatno ću dati ime detetu u tom trenutku, nemam pojma. Tako mi je lepše, nego kao ja sada razmišljam i da nemam pojma. Stvarno je dosta lepih imena, tako da uopšte mi sad trenutno mi to nije toliko bitno. Ćerka ili sin, po tebi i po dekevom mišljenju. Pa jedno i drugo. Jako volim dečake, jako volim mušku decu, ali svejedno mi je, ne znam. Bukvalno samo da bude živo i zdravo i to je najbitnije. Po tvojom mišljenju, šta Dejan najviše voli kod tebe? Ja ovo nemam pojma. Mislite, nje morate njega da pitate, ne znam. Mislim da voli sve. Jer ja sam osoba koja je popolno, nije normalno malo. Jesi li upoznala deke u Bao Borku i kako te prihvatila Goranova familija? Da, upoznala sam, sve sam upoznala, bukvalno koje sam mogla da upoznam. Svi su top, Bao Borka je legenda. I svi su mi jako dragi i sa svima se top slažem. Tako da, postoji li mogućnost da Bilje i ti ostvarite neku lepu poslovnu saradnju? Pa, nikad ne reci nikad. Ja nju stvarno volim jako. Jako mi je ono, jako dobra je prema meni i stvarno se poštujemo i sve to. Šta bude biće? Nekako ja to ne volim da sad kao, ne znam. Ne volim sad da pričam nešto što se možda neće desiti što se tiče posla i kao, ja sad vama to kažem. Kao desit će se to i to i to se ne desi. Ja to ne volim. Šta bude, bit će. Postoji razlog zašto se neće desiti, postoji razlog zašto se desilo i to je to. Ako treba, desit će se. Ako ne treba, neće se desiti i kraj priče. Ali što da ne? Ja sam uvek za. Dobro. Jesi li se upoznala sa Tamarom Davidovom devojkom? Jesam. Tamara je top. S kim si najbliže iz Dejanove familije? A sa kim oni s tvojim? Pa sa svima sam bliska. Ne znam. Sa svima sam top, sa svima sam bliska, svi su mi jako dragi. I sve ih volim, tako da nemam pojma.
Ne znam. Ma ja nisam mojima isto. Ono, super su, super je sa svima. Počela sam da mucam, brate, ne mogu da pohvatam pitanje, zato što sam screenshotovala, ali kao, prebacim, ali ostavim iste pitanja. Ako pročitam jedno, ti isto ne zamerite. Da li ti i Deki planite neki zajednički biznis? Pa, možda. U budućnosti možda. Ali opet, ja planiram da otvorim nešto svoje što se tiče onako tog nekog ženskog dela. Ne verujem da bi se on tu snašao. Mislim, on treba da radi šta se njemu radi, šta on želi. A ja opet na drugu stranu sam ako ti sve to naše, tako da nema razdvajanja što se toga tiče. Gdje bi najviše voljela da Deki ti zasnujete dom u Novom Sadu, Veterniku, Beogradu ili... Pa trenutno smo ovdje. Ovdje ćemo da pravimo kuću. Tako da, opet vam kažem, gdje god, meni je sve jedno. Bitno mi je da je on tu pored mene, tako da uopšte mi nije bitno gdje sam. Svakako svaki grad je lep na svoj način. Bez pitanja, samo ogromna podrška, hvala. Koje Dejanovo osobino najviše voliš? Zato što me jako voli, to osjećam i vidim, zato što je brižan, zato što je neko ko mi podrška stvarno u svemu. Zato što mi posvećuje pažnju 24 časa, ja to volim. I ima dosta stvari. Koliko imaš godina? Imam 23 godine. Da li imaš šanse da uskoro budeš trudna? Pa, ne znam, mislim, kao opet, kako se desi, desit će se. Mi bi to najviše voljeli, i ja i on, tako da bit ćemo najsrećniji ako se to desi. Deca su najlepša stvar na svijetu. Da li ti je iko rekao da liči na Aleksandru Prijović? Da, to mi ljudi govore, pogotovo koji me vide uživo. Svi mi pokažu da liči na Aleksandru Prijović, mislim, ok, mi je to skroz, ja ne vidim da ličimo nikako. Ali baš mi ljudi kažu, liko s kojima sedim, s kojim sedim na kafi, svi mi kažu da podsjećam na nju, ali nemam pojma. Mislim, svakako i da podsjećam, Aleksandru Prijović je jako lepa devojka, tako da ne smeta mi to poređenje. Da li živiš u Veterniku? Da. Sad. Kad će veri da to ne znam, to morate Dejana pitati. Evo, vam se ostvare svi snovi, ispune sve želje, zajednički biznis i život, kao što ste govorili da planirate. Hvala puno, nadam se da hoće. Mislim, idemo oko toga da sve bude kako treba. Ja živite zajedno, da. Ne znam šta da pitam, samo želim da se razumete, poštujete i volite. Sve ostalo će poslije toga samo doći, naravno. To jeste jako bitno, što je kod nas super. Jer stvarno sam, ja mislim da se evo, mislim ne mislim, znam. Za 10 mjeseci nismo se posvađali možda jednom, ali to nije bilo ali svađa, ali to je bilo kao nesporazum neki i to je to. Ne svađamo se, mislim nemamo stvarno ni oko čega se svađamo, mi smo non stop zajedno. I sve što radimo, radimo zajedno, tako da nema potrebe. A Jovana je kao Anđa, prelepa, kulturna. Hvala vam puno. Hvala vam puno, stvarno dobijam jako lepih komentara, što mi je drago. I drago mi je da mi ljudi ne gledaju kroz taj neki deo što se toga svega tiče. Jer dobijala sam pitanje kao kako si se obrazila. Ono, stvarno nisam i nemam potrebe da se obrazim. Ja sam ja i ja sam ono što sam bila i pre nego što sam smuvala s Dejanom. Tako da nema uopšte potrebe upoređivati me sa nekim ljudima. Dobro, ovo je za Dejana pitanje. Samo izvijete sada. Koliko si dugo sa Dejanom u vezi? 10 mjeseci. Nemam pitanje, samo da ti kažem da si predivna lepotica. Hvala vam puno, stvarno. Jovana, dalje živiš u Beogradu i radiš u salonu kod hrama. Pozdrav za Deki i tebe. Pozdrav za tebe. Ne živim u Beogradu, kao što sam malo pre rekla. Sad sam ovdje u Novom Sadu, ne radim više u Adaktaru. Piti čovjeka kad ćemo Fortnite da igramo, pitaću ga. Od kad te zanima mišljenje naroda? Pa, generalno, uopšte me ne zanima šta ljudi misli, iskreno. Zanima me šta misle ljudi u mojoj okolini i meni bliski.
A sada me zanima, na primjer, šta će mi reći neka baba i šta će mi reći neko ko piše ružne komentare po Instagramu i ko šalje ružne poruke i sve to. To me stvarno ne interesuje. Svakako svaku poruku pročitam, ali uopšte, pogotovo na te ružne poruke, uopšte nemam potrebe da odgovaram, niti šta da napišem. Nekako, ne znam, sve to govori o toj osobi koja napiše tako ružno, ali stvarno ne dobijam uopšte ružne poruke. Jesi li radila kod Adaktarovih? Da. Da li bi se udala za Dejana i da li hoćeš njim beba? Da. Udala bi se i da. Jedva čekamo da imamo dete. Da li si pisala kod Dejana? Da. Pozdrav, kako napreduje ishrani trening i ko je disciplinovani, ti ili Dejan? Ja nemam pojma. To trening ide top. Ja jako volim da treniram, opet vam kažem. Ali, ishrana, ja stvarno nisam debela i nemam uopšte, niti ću da mršavim, niti ću se gojim. Ja sam onako između negde, što mi se sviđa jako moja građa, sve mi nekako ako treniram ide u mišiće. Ishrana nama ujutru ne doručkujemo, što je greška, znam. Posle toga jedemo. Ja, na primjer, zavisi, jedan, dva puta ili jednom dnevno. Jer stvarno nemam nešto, ne volim da jedem, nego nekako mrzi me da jedem. Tako da, ali Dejan je disciplinovani 100%. Ja sam opet nekako toliko ne mora da pazi. I, na primjer, ja jedem kao belo meso popodne i uveče mi se prijede nešto slatko, ja po slatko moram pojesti. Da li si srećan sa Dejanom? Da, jako sam srećna. Kad ćeš u Ameriku? Turneja neka, nema turneje. Pozdrav, pre svega da kažem da si jako lepa djevojka, zanima me na koga si tako savršena. Hvala vam puno. A na roditelje. Kad će biti veridba? To pitajte Dejana. Da li si zadovoljan svojim poslom, uslovima rada, platom, slobodnim danima i želiš dodatnu edukaciju? Trenutno ne radim. Radila sam u Adaktaru, ne radim tu više, ali svakako i kad sam bila tamo, bila sam jako zadovoljna. Kako si odlično? Kako ste ti i Dejan upoznali, to je pogledajte kako smo se upoznali, imate video ispod. Tako da pogledajte, sve smo ispričali. Šta je sa palmom u Gornjem Milanovcu? Palme su top rastu i baš brzo rastu, tako da top. Dobro, opet kad se udeš za Dejana. Šta planirate sa Dekijem? Ko? Veliki pozdrav i poljubac za najlepšu devojku na celom svetu. Hvala puno. Vidim da si često u salonu i da šminkaš. Kako je Bilja da se radi sa njom? Da, u salonu sam šminkam. Pa nekako, ne znam kako je kao gazda, ja nju gledam totalno drugim očima kao i ona mene. Tako da, ali opet Bilja je top, tako da ne može biti, ne znam kako kao gazda, prema svima je top. A i prema radnicama njene. Kakav je Dejan kad odete kod dvojih u Gornji Milanovac? Pa normalan. Normalan, mislim kao ja ovdje kad dođem. Mislim, ovdje sam sad, kao dobro. Čuje nam deke, ja hoću. Prelepa ti, hvala. Koliko voliš Dejana, volim ga ja previše. Dobro, isto pitanje. Kako je Dejan pred tebi, jer želiš s njim provesti cijeli svoj život? Pa nadam se da ću i provesti. Mislim, nadam se, što se meni njega tiče, ja i on bi, ne znam, ne bi se razvojili nikad u životu. I stvarno se jako volimo, što je opet najbitnije, poštujemo i sada ona i tu smarala priča o bajkama, sećite, mislim, hvala Bogu, živi bili pa videli. Čime se tačno baviš? Ja sam šminker, sad završavam obuku za obrve, to ću isto raditi, radit ću brow lift, lash lift, tako da devojke imat ćete kod mene svašta nešto. Da li planirate ti Dejan uskoro neko putovanje? Da. Mi stalno planiramo neko putovanje, uvijek se nešto desi pa kao ne odemo. Najbolja Dejanova osobina. Jako je brižan i pažljiv. Šta ti je najveća životna želja? Joj Bože, pa nemam pojma.
Meni je jako bitno, jako mi je bitno da svi budu živi i zdravi. I mislim, to mi je generalno najbitnije. Ovo sve što ide uz to, sve to dođe, i novac, i sve to što treba da se desi, desit će se. Opet mi je nekako bitno da svi budu živi i zdravi, jer danas je zdravlje najbitnije. Kad će live na TikToku? Jo, mene, vi ne verujete. Ja ovo kao sad se ono opustila da snimim. Iako ono, skontala sam, ok, neće mi niko povesti kroz telefon, ali TikTok mi je nekako, čudno mi je da to kao snimam, kao ja čitam komentare, neki vređaju, neki kao pišu top komentare. Ja sad kao, ono, odgovaram na te vređalice, kada ne odgovoriš, što nisi odgovorio. I kao ti me čuje, mi to uopšte nije jasno i dan danas. Kako ti odgovara Dejanova porodica, odnosno kako si se uklopila? Ja, pa super su svi. Super su svi, jako sam se lepo uklopila, svi se volimo, tako da je to isto bitno. Samo pričam da je bitno i može sve to. Sve si u horoskopu, bik. Kad će novi video na YouTube-u? Pa izbacili smo, to jest to juče. Da, izbacili smo novi video sad. To možeš pogledati dok ne izađe ovaj, ali svako kad ovaj izađe, ovaj će biti već na YouTube-u. Pot kako napreduš tretani top. Da li vam smeta da Dejan ne radi? Pa ne smeta. Mislim, nema potrebe, što bi smetalo. Kada će svadba, opet isto pitanje. Jesi li upoznala Davidovu devojku? Jesam. Da li imaš u planu snimati blogove o šminkanju i nezi lica? Da. Kod mene ćete moći vidjeti sve, pogotovo ja stvarno volim jako sve što se lica tiče, tako da vidjet ćete i šminkanje, tako da pišite mi šta bi volili što se šminkanja tiče da vidite na kanalu. Pozdrav, zašto ne radiš u salonu kom si radila pre Dejana? Pa ne radim zato što hoću da otvorim nešto svoje, ali nisam otišla u svađu, otišla sam skroz normalno, tako da... Ako me pitaš to. U čemu žene najviše greše kada stavljaju make-up u količini? Definitivno. Da li živiš kod Deju u Veterniku? Da. Prelepa si, hvala. Koji je tu omiljeni make-up brand? Ima ih dosta. Tako da ću snimit ću vam isto posebno video sama što se toga tiče, ali imam dosta make-up brendova koje volim. Koji je tvoj najljepši trenutak sa Dejanom? Pa mi imamo stvarno jako lepih trenutaka. Nama je svaki dan najljepši trenutak. I svaki dan nekako gledamo da iskoristimo maksimalno, iako, na primjer, ne odemo negde. Svaki sat i svaki minut je nam najljepši trenutak. Jer nama je opet bitno da smo zajedno i ništa nam lepše od toga nema. Da li još uvijek radiš kod Adaktara i kako ti iskustvo o saradnji sa njima? Opet, ne radim ništa, a ja sam se zbunila totalno više. Dobro, dosta sam odgovorila. Ovaj, ne radim više. I okej. Okay. Mislim, okej su svi. Tako da, ne radim više u Beogradu. Da li sretna? Da. Kako si, Jovana? Odlično. Da li sebe vidiš uskoro kao gospođu Dragović? Pa što da ne? Čime se baviš? Šminker sam. Stojanović prezime jer iz Crne Gore, Jovana. Nisam. Da li bi više volao da je Deki anoniman, to jest da nije išao u pizza? Posebno mi je. Mislim, ja uopšte, ono, kad sam se njim i kad sam ga upoznala prije put, uopšte nisam imala osjećaj da on kao... Samo sekund. Da je on kao bio negdje, da je on popularan. Mislim, dečko je totalno normalno, tako da se to kod njega uopšte ne primeti. Ja dok namestim telefon. Milanovac ili Beograd? Milanovac, definitivno. Milanovac je jako lep. Milanovac je jako...
Ne, ne, stvarno ne znam što se dešava ovdje. Užasno me nervira. Milanovac je jako lep. Beograd je isto jako lep grad, samo što Beograd je mene smorio jako. I on je, na primjer, meni je on bio zanimljiv prvih 4 mjeseca, pet kad sam tek došla, kad sam se doselila u Beograd, posle smorio. Mislim, nema šta. Sve je gužva, mislim, moraš da radiš, plaćaš stan i tako to, tako da ja volim Gornji Milanovac, meni je on mnogo lep gradić i to je to. Samo ti kažem da si legenda, sad Dejanova podrška te voli i uz tebe. Hvala vam puno. Kada ćete imati live na YouTube-u, na TikToku? Pa nemam pojma. Mislim, to kod nas nema sad, kao da kažem sutra, nemam pojma. Kad budemo raspoloženi, pa ćemo vjerojatno snimiti. Meni je taj live nešto glupo, nemam pojma. Lepše mi je ovako da sednem kao i da snimim sve, nego da snimam tamo. Da li planiraš uskoro svoj salon da otvoriš? Planiram. Samo da vas pozdravim iz Sarajeva, pozdrav za Sarajevo. Pa dobro, generalno to je to. Koliko si imao već? Pola sata. Pa dobro, super. Generalno to je to. Ima još, ali trajeće baš dugo. Tako da ne odužim sad. Svako ima svako drugo pitanje. Kad ćeš da se udaješ? Jesi se preselila? Radiš kod adaktara? Ne radim više, to sam vam rekla. Mislim, odgovorila sam nešto što vidim da sve zanima. Ovdje sam u Veterniku. Sad gledam da otvorim taj svoj biznis. Što, mislim, nadam se da će ići dobro, to jest nadam se da će sigurno. Završavam to što treba sad sve za to. Dejan će isto otvoriti nešto svoje. Tako da, tu smo sada. I to je to. Mislim da sam odgovorila. Ne zamerite, ovaj prvi put sama da snimam. Da sam odgovorila na nešto što vas zanima, pa ću snimati opet. Ne znam kad. Ali ću snimati. Vidjet ćemo sad šta će biti. Ako želite još nešto vam snimamo ja i Dejan zajedno, pišite. Ali mogu i snimati, snimat ću vam te make-up brendove koje ja najviše volim. Snimat ćemo neko šminkanje jednom. Tako da, to je to. Ljubim vas, pa se vidimo u nekom narednom videu.